Slobodni radikali, ako se tako kaže, onda može, s obzirom na analogiju sa organizmom. Međutim, u političkim ideologijama radikalizam je legitimna ideologija. Radikalizam je ideologija koja ima preko dva veka trajanja. I koliko je kapitalizma, bit će i radikalizma. Kapitalizam i sve nenormalnosti koje on nosi, sve nehumanosti koje on nosi, rađaju radikalizam. Radikalna promena sistema je neophodna ako je sistem nenormalan. Ne može se nenormalan sistem lečiti nekim acetisalima, nekim andolima. To ne ide. Dakle, potrebne su hiruške metode, radikalne metode. Isto, kancer ne možete rešiti aspirinom. Morate preduzeti nešto drugo. I kada imate ovakav režim, njega neće oterati cveće. Njega će oterati samo radikalan otpor. Bez radikalizma ovaj režim otići neće. A radikalno znači u korenu menjati postojeće nenormalno stanje. Radikalizam je neophodan. Ko je bio radikal? Pa Svetozar Marković. Zar ćemo jednog Svetozara Markovića da se odreknemo? Zbog Vojislava Šešelja. Pošto su koristili jedan i drugi istu reč. To nije normalno. To nije normalno, nije u skladu sa srpskom političkom tradicijom, nije u skladu sa evropskom političkom tradicijom. I nažalost, to da nekome smeta pojam radikalan, govori o manjku političkog obrazovanja toga kome to smeta.